Još su samo dva mesta ostala za finale. Muzički ring čeka dueliste. Mislim da je Nevena odličan pevač i stvarno mi je čast što sam sa njom u duelu i mislim da će ovo biti odlična borba. Nije mi drago što jedna mora da ispada nas dve, ali drago mi je što baš ovu pesmu pevam sa njom i mislim da su svi primetili da nam pesma odlično leži. Dragi moji, spremni smo za još jedan okršaj. Sledeći par je iz Aleksandrine grupe. Takmičarka koja smelo stremi ka vrhu, Mirna Radulović. Protiv takmičarke čarobnog glasa, Nevene Božović. Eto, utoliko će biti teže Aleksandri da odluči ko će ići dalje. Pa, kad evo, je ovo nema, zaista greo. Pa evo publika, pusti nek kaže nek. Ko je bolje. Biće ovo jedan napet i dramatičan moment. Mare. Ja sam se sav nakostrešio, ali zaista produkcija. I najpozitivnije, najbolje izvođenje koje smo čuli, po meni, znači od svih kandidata do sad, najbolji duet, duel, šta god. Hvala. Divno, divno ste jedna drugu pratile, nadopunjavale, sa sve ovim predivnim krajem, zaista ispred nas su dva sjajna pevača. Hvala. I
Mogu samo kažem da kao neko ko pravi pesme, zaista sanjam da radim sa takvim vokalima. Znači, to je blagodet za ono ko sedne da napravi pesmu, jer... Jer vas dve možete potpuno sve. Pritom, što je jako bitno, apsolutno dve različite energije, potpuno u jednoj istoj pesmi i ništa mi nije smetalo. Svaka na svoj način, perfektno, zaista. Hvala. Boga mi, ovo su veliki komplimenti, zaista sjajno, nema šta, ovo devojke, fantastično ste. Dakle, Vlado? Ja još nešto reći. Ja sam potpuno bez komentara na obe. Potpuno. Ja ne znam kako ovo uopšte možda se zove duel, ovo je bio duet. Znate, dva vrhunska vokala. Vrhunska. Ne. Dakle, hvala produkciji što je dozvolila. Idete dalje ovdje. Dajte da vam čestitam, molim se. Dakle, sjajno, molim vas još jedan aplauz. A mene? Ništa, evo vam. Izvolite samo pravo tamo, pazite ovdje, molim vas. Pazite. To je ono što čini ovaj spektakl jedinstvenim. To je ono zbog čega ja govorim da je ovo najveći muzički spektakl kod nas, Prvi glas Srbije. Evo upravo zbog ovih stvari. Dakle, gde imate zaista dve fantastične devojke i nećemo ih dati! Aleksandra, za kraj kaži nešto. Znaš šta, ja sam toliko srećna i srećna sam što smo mi, nas troje, što smo nekako složni u svemu i što stvarno razumemo ko ima potencijal. Mislim da će publika potpuno razumeti ovu našu odluku u nastavku svega ovoga, zato što stvarno one su... Što se kaže, nek ovo ide na našu dušu. Nek ide na našu dušu. Ne, one su stvarno fenomenalne. U toku radionica su stravično, pogotovo Mirna, ona je stravično napredovala i odjednom su došle na isti nivo. Znaš, sad stvarno tu ne možeš da odlučiš jer su fenomenalne obe. Tako da, ja sam jako srećna, stvarno sam presrećna. U redu, idemo kod Marije, molim vas da vidimo šta se dešava tamo.